Mi smo konsultovali policiju, konsultovali smo tužilaštvo i smatramo da sve što je Zoran Aleksić uradio, to je njegova privatna stvar, postoji tužilaštvo, postoji policija i mi nismo ti koje treba da raspravljamo, odnosno da pretvorimo Skupštinu u neko tužilaštvo ili u nekakav sud, kako da se izrazi. Znači, tu postoje organi koji sprovode svoje, rade svoj posao i neka ga urade do kraja, a mi tu ne bi trebali se mešamo. Ovde je više reći o političkoj nekoj akciji, da bi se čovek na jedan način osudio, da bi ga javnost osudila, da bi ga javnost obeležila, bez obzira što je on još uvek nesuđen i neosuđen i ne zna se da li će biti osuđen i šta će u stvari da bude. Da li će biti oslobođen ili neće biti oslobođen. A mi da ovde raspravljamo o tome, mislim da nema nikakvog smisla. Ja bar tako mislim. A zbog čega od 8 tačaka predloga za dopunu dnevnog reda prihvatili ste 6, pa onda došlo do haosa. Zbog čega niste reagovali? Ispravka, imali smo 7 dopuna dnevnog reda, od 7, tada smo 6. 5 prihvatili. I mislim da to što to su bile sve informacije, to znači oni su u početku rekli šta žele i o čemu, šta, koju informaciju da dobiju, na kraju tu informaciju nisu želeli da čuju. Šta to znači? Znači da nisu želeli da raspravljaju onome što su tražili, već su imali namjeru da napravi incident, da napravi jednu silu, da pokažu silu koliko su oni jaki. Međutim, šta iz ovoga se zaključuje? Biće uskoro izbori. I na izborima treba da izađemo svi, da glasamo za one koji smatramo da treba da vode ovaj grad. Ovi svi što su danas blokirali Skupštinu, oni su predstavnici koji žele da budu na čelu ove opštine, za predsednika opštine, za predsednika Skupštine, za sva tela koja postoje u opštini, neka narod vidi da li želi ovakve predstavnike da ima u budućem parlamentu. Ako ovako nešto želi narod, onda je ovo propast jedna velika za Pirot. To je moje viđenje lično. Na ovaj način poslanik, gospodin Todorović, čuli ste ga, gde je on nazvao čak jednog odbornika svinja i tako dalje, uvredljive reči. Da li je to način jednog čoveka, jednog koji predstavlja parlament ove Republike Srbije, da se tako ponaša? Da blokiraju Skupštinu, da naziva drugim imenom ili pogrdnim imenom druge ljude. Znači, to je jedna čista bahatost, jedna sila. Mislim da ovome treba da budu obavešteni i vlada Republike Srbije i premijer i svi o načinu ponašanja poslanika kako su oni danas poneli. Usvajanje značajnih tačaka ostalo je po strani sada. Usvajanje značajnih tačaka za nas, pošto smo se upoznali svi sa tim tačkama, znači pročitali smo sam materijal koji naši odbornici, da kažem naši odbornici, odbornici koji su želeli, znači oni su bili upoznati, izvestioci su dali onoliko izveštaja koliko su bili moguće da daju u ovom trenutku, a oni koji su tražili te dopune dnevnog reda i te izveštaje nisu želeli ni da čuju. Radmiro Kostić je na kraju rekao da za njih ova skupština ne postoji. Da li to znači da je u stvari cilj svega ovoga bio to? Mislim da, evo, na kraju, kad sve napravimo neke rezime, početak i završetak skupštine, odnosno način rada kako smo to završili, pod kakvim uslovima smo to završili, smatram da Radmiro Kostić ne zaslužuje ni poslanik da bude, a kamoli odbornik. Ni odbornik, ni poslanik, da ga uopšte nema u nekom političkom životu. Nije li ovo pokušaj opozicije da se nekoliko meseci ne održi sednici i da se uvedu privremene mere i zašto niste reagovali? 6 odbornika ste, mislim, isključili posle 3 opomene. Ja sam reagovao, oni žele da ih neko iznosi, da nekoga biju, da naprave incident. Reagovao sam i kod policije, zvao sam i policiju da izađe u susret, međutim, policija nema te ingerencije da ide u Skupštine i da reaguje. Ali ovo nije bilo za policiju, ovo je bilo za interventnu jedinicu, a ne za policiju. Jer ovako ponašanje ljudi, budućih kandidata za neke predstavnike u parlamentu opštine Pirot, odnosno za predsednika opštine, za predsednika Skupštine, za načelnike i tako dalje i tako dalje. A evo, građani, videli ste koji su to ljudi koji će se predstaviti sutra da vode ovaj grad. Ako to želite, ja vam čestitam na tome.